Trener Napretka Đorđević je prošle sezone saplitao Zvezdu sa Radnikom. Da li je to dodatni razlog za oprez pred ovu utakmicu? Pa naravno da jeste. Kvalitetan trener koji je eto, iz Zvezdi napravio problema. Znam ga iz svog ličnog iskustva. Znamo njegovu filozofiju, znamo da su ekipe jako dobro organizovane, tako da je na nama da dobrom igrom, brzom igrom razbijemo tu koncepciju i da uđemo u utakmicu dobro, da uđemo u utakmicu agresivno i energetično da bi mogli da dobijemo to što želimo. Da li bi Veljko Nikolić mogao da dobije šansu od prvog minuta? Naravno da bi mogao, znamo koji kvalitet ima Nikolić i nadamo se da će nastaviti istim trendom koji je imao par zadnjih utakmica. Budući da je Aleksandar Pešić najavio da neće igrati radi bržeg oporavka prsta, ko je prvi izbor za špic napada protiv Napretka? Aleksandar Pešić. Kakav je status Nemanje Motike, pošto nije igrao dugo, da li će možda dobiti šansu protiv Napretka? Status njegov je isti kao i svih ostalih igrača na toj poziciji, tu je najveća konkurencija. Mislim da postoji veliki potencijal kod njega, velika želja, da li je ova utakmica prava ili nije, to ćemo videti, ali svakako da računamo u planovima, imamo i njega. Da li mislite da će vam naredne dve nedelje pauze biti dovoljne da pokrenete ekipu i vratite je na pobednički kolosek? Pa mislim da to moramo da uradimo od sutra, a svakako dve nedelje treninga će nam pomoći da budemo još bolji. Kako je Aleksandar Katej prihvatio to što nije bio starter u Trabzonu i koliko bi bilo bitno za njega da na ovoj utakmici možda postigne pogodak? Pa Katej je jedan ogroman profesionalac, tako da nikakvih problema nije bilo. Imam tu praksu da sa igračima razgovaram i oni znaju kad igraju, kad ne igraju, što ne igraju. On je naš glavni igrač, tako da ne postoji ni trunka neke sujete kod njega. On je tu zarad kolektiva, spreman je da igra kad koliko mu mi kažemo. Mi želimo da on igra stalno i na svom nivou, tako da tu ga računamo i sutra. Dalje je bitno da postigne gol. Mislim da je najbitnije da ekipa pobedi. Ko postigne gol, to je najmanje bitno. U kakvom je psihičkom stanju ekipa, pošto je nastupila ta rezultatska kriza, i da li ste vi zabrinuti? Ne, ekipa je u dobrom stanju. Naravno, ekipa koja je navikla da pobeđuje non stop, poljulja svaki loši rezultat. Treba nam iz utakmicu u utakmicu da se dižemo, da podižemo i nivo forme i nivo rezultata. To je uloga trenera, da kad ne ide dobro da se to podigne, tako da na meni je da zajedno sa momcima ispravimo te stvari. Ne bih se vraćao na to što je bilo, to je Evropa, to ćemo pričati kad bude došlo za Evropu, ali mislim da smo u prvenstvu i protiv Pazara pokazali karakter i protiv TSC-a jako dobru igru, falilo je da se kruniše i mislim da samo iz utakmicu u utakmicu ćemo rasti. I da li ste optimista da Zvezda može do evropskog proleća i pored dva poraza na start? Pa jesam, optimista sam. Kažem, u Evropi ćemo kad bude došla Evropa. Sada imamo Napredak Kruševac i ceo fokus nam je na njima i maksimalno smo ozbiljni i u pripremi i u pristupu protivniku. Moramo da pokažemo jedan odnos koji je na nivou Monaka ili bolji. To je jedino što želim, a znamo da imamo kvalitet da pobedimo bilo kog protivnika.